Toma Palčić. Nekada davno je živeo šumar sa ženom i nisu imali dece. Kako bih voleo da imamo decu i da sa njima uživamo svaki dan? Da, stvarno bih volela da imamo dete koje bi nam donelo radost, čak i da je malo kao moj palac. I tako, ženina želja se ispunila. Dobila je dečaka koji je bio visok kao njen palac. Kako je mali. Ali on je naše dete i mi ćemo da ga volimo najviše. I daćemo mu ime Toma. Iako su ga šumar i njegova žena hranili sa mnogo zdrave hrane, nije porastao viši od očevog palca, pa su ga svi zvali Toma Palčić. On je bio pametan mališan koji je uvek bio srećan i voleo svoje roditelje. Moram da idem u šumu da sečem drva, a već kasnim. Ako čekam da kola budu spremna, još više ću da zakasnim. Ali kako ću da donesem drva iz šume bez kola? Ne brini, tata, dovešću kola. A kako ćeš to da uradiš, sine? Ne možeš da dohvatiš ni uzde na konju. O, nemoj da brineš zbog toga. Mama će da osedla konja, a ja ću da sednem u njegovo uvo i da mu govorim gde treba da ide. Mislim da ne... A, hajde, tata. Bar mi daj priliku da se pokažem. Znam da mogu ovo. Pa, ako si siguran... Jesam. Naravno da jesam. Kola će stići na vreme. Veruj mi. I tako je Toma bio odlučan da odveze kola svom ocu. Seo je konju pored uha i govorio mu da ide u šumu. Usput su dva čoveka prošla pored kola. Neverovatno! Čujem glas iz blizine kola, ali nikog ne vidim. Da li mi se priviđaju stvari? Ne, ne, upravo si. Čak i ja čujem glas, ali nikog ne vidim. Hajde da pratimo kola. I tako su dva čoveka pratila kola dok nisu stigli do šumara. Zdravo, tata, ovde sam. Lepo sam ti rekao da mogu ovo da uradim, a sad me spusti. Dva čoveka nisu mogli da veruju svojim očima kada su videli da šumar nežno uzima malog čoveka iz uha konja. Tako mi svega, jel on stvaran? Ako ga se dočepamo, mogli bismo da zaradimo bogatstvo samo pokazujući ga unaokolo. Hajde da pitamo šumara za koliko bi ga prodao. Hej, starče, koliko tražiš za tog malog? Kako se usuđuješ? To je moj sin i ne bih ga dao ni za šta na svetu. Gubite se odavde! Kako je Tom bio veoma pametan mališan, tiho je šaputao u očevo uho. Tata, uzmi veliki novac od njih, ali ne brini, vratit ću se kod tebe brzo. E, u redu, ako ga stvarno želite, daću vam ga, ali morate da platite poveću sumu. Pošto su ugovorili cenu, dva čoveka su platila šumaru i odveli Tomu sa sobom. Gde želiš da sedneš, mališa? O, samo me stavi na obod svog šešira. Imam odličan pogled odatle. I tako je Toma skočio na šešir i krenuli su. Posle nekog vremena, odlučili su da se malo odmore na polju. I to je bila prilika koju je Toma čekao. Čim su ga spustili na zemlju, potrčao je na svojim malim nogama kroz polje dok nije video rupu i brzo je skočio u nju. Hej, hej ti! Vrati se ovamo ako znaš šta je dobro za tebe! Prvo vidite, da li možete da me uhvatite? Dva čoveka su čačkala štapom u pokušaju da izvuku Tomu, ali je bilo uzalud. Najzad, otišli su ljuti.
Toma je pogledao unaokolo i video praznu puževu kućicu. Uvukao se unutra i zaspao. Kada se malo kasnije probudio, čuo je glasove dva pljačkaša kako prave plan da opljačkaju kuću sveštenika. Hej, ja vam mogu pomoći. Ko je tamo? Hej, pogledaj dole, gospodine. O, to je mališa visok 5 centimetara. O, ili je možda 7. Zaboravite na to koliko sam visok i slušajte me. Lako mogu da se ušunjam u sveštenikovu kuću i da izbacim šta god želite. Dva pljačkaša su šaputala među sobom. U redu, da se dogovorimo. Šta želiš? Reći ću vam kasnije. Hajdemo sad. Kad su stigli do sveštenikove kuće, Toma je prošao kroz rešetke i počeo da viče. Da li sada da izbacim novac? Šta još hoćete da izbacim? Hoćete možda ti, blesane, prestani da vičeš! Prestani da vičeš! Ali bilo je prekasno. Sveštenikova kuvarica se probudila i požurila da vidi šta se dešava, a kad su je videli, pljačkaši su pobegli. Ti pljačkaši su dobili lekciju koju neće zaboraviti. Sad sam stvarno umoran. Ovo seno izgleda dovoljno udobno za spavanje. Toma je ubrzo zaspao. Sljedećeg jutra kuvarica je izašla rano i bacila seno kravi da jede. Kad se Toma probudio, bilo je vrlo, vrlo mračno. Zašto je ovako mračno? Sigurno nije još uvijek noć. I gde sam to ja? Sjećam se da sam zaspao na senu. I tada je Toma čuo kuvaricu. Evo, Daisy dušo, još malo sena da bi dala još finog gustog mleka. O nebesa, krava je pojela seno na kom sam spavao. Hej, ne daj joj više sena. Ovde više nema mesta. Postaje tesno i izgnječit će me. Kuvarica je počela da viče. O nebesa, krava govori. Gospodaru, gospodaru, dođite brzo. Krava je začarana. Jesi li poludela, ženo? Prestani da pričaš besmislice. Krava govori, ma hajde. Ali onda je sveštenik čuo Tomin glas. Prestanite sa senom! Gušim se ovde! Brzo, donesi sekiru i ubij kravu! Kravu su ubili i njen stomak su otvorili i bacili. Najzad sam izašao! Žao mi je što su ubili sirotu kravu. Apa, lepo je videti sunce kako sija. Ali Tomina avantura još nije bila završena. Dok je hodao, zli vuk ga je video pa ga je napao i progutao. Ovo je bio fin zalogaj, ali još sam gladan. I sad sam u stomaku vuka. Ukusan zalogaj, ha? Pokazat ću mu. Juhu, gospodine vuče, da li želiš stvarno dobru hranu? Gospodine vuče, da li želiš stvarno dobru hranu? Ko je to? To sam ja, ukusan zalogaj, gospodine vuče. Ako hoćeš više, mogu da te odvedem na mesto gde ima mnogo hrane.
Znaš onog, pita od jabuka, hladne piletine, ukusnih parčića šunke. Gde? Gde? Reci mi gde! Toma, pametan momak kakav je bio, rekao je Vuku da ga odvede u njegovu kuću. Kada su stigli tamo, rekao je Vuku da uđe u kuhinju kroz odvod iza kuće. Vuk se provlačio, provlačio, dok na kraju nije stigao do kuhinje. Ovo je bilo stvarno tesno. Mislio sam da ću da ostanem tamo zauvek. Kad je Vuk pogledao unaokolo, video je svu ukusnu hranu o kojoj je Toma pričao. Pogledajte poslastice, vredelo je truda što sam došao ovde. Vuk je seo i počeo da jede svu hranu. Ovo je bio divan obrok. Ali izgleda da sam se prejao, ne mogu da se pomerim. Sad si gotov, gospodine Zlizli Vuče! Odjednom Toma je počeo da šutira i viče u Vukovom stomaku. Hoćeš li da prestaneš? Ali Toma je nastavio da šutira i viče. Napravio je toliku buku da su njegovi majka i otac došli u kuhinju da vide šta se događa. Za ime sveta, kako je ovaj Vuk ušao u našu kuhinju? Šumar je otišao u šupu da donese sekiru da ubije Vuka, kad je odjednom čuo glas. Tata, tata, budi pažljiv dok ga ubijaš, ja sam u njegovom stomaku. Šta? Ne brini, Tomo, izvadit ću te. Žderonja je toliko pojao da neće moći da beži. I tako je šumar udario Vuka jako u glavu. Kada je Vuk pao, brzo je otvorio njegov stomak i izvukao Tomu. Moje dete, kuda si otišao? Nedostajao si mi. Nikad više te ne puštam iz vida. Zdravo, mama. Zdravo, tata. Drago mi je što vas vidim. A sad hoću da se okupam i presvučem ovu prljavu odeću i da se konačno najedem. Ali gde si bio, moje dete? To je veoma, veoma duga priča. A sada samo hoću da jedem i da se dobro naspavam. Priča će morati da sačeka neku drugu priliku.